Dečko, Dan. Mi se znamo samo ovako sa tribina. Tako je, da. Da. Možda je trebalo ovo da napravimo ovaj razgovor kad si došao, ali dobro, sad ćemo spojimo. Nikad nije kasno. Tako je, spojit ćemo malo o sebi, da kažeš, i naravno da pogledamo u Čačak. Da. Ajde. Po koja to, ajde, evo, prvo nešto o sebi, ja sam, moj ime Nikola Gašić, ja sam iz Novog Sada, igram košarku. Iz Novog Sada? Fino. Tako je, da. Ja sam tu, eto, došao primarno zato što je ova ekipa trenutno u razvoju. Napravili su neke velike promjene u ovoj polusezoni, kako se zove, i znači novi trener, novo sve. Ja sam vezan tu za agenciju Focus Talent, koja je tu... Pirot je košarkaški grad, ovo što je Jadran i Nikola žele da urade, to je velika stvar, pre svega za vas mlade, da ovde učite košarku, ali sa druge strane i da uđete u takmičarski deo, dakle, radi se sa vama, napredujete, a sa druge strane ćete, Boga mi ovde, na ovom vrućem parketu da pokažete i to koliko ste napredovali. Pa naravno, tako je. Mi smo se veoma aktivno spremali za početak nove sezone. Tu smo već duže od meseca i po dana, veoma smo zadovoljni kako to sve ide. Kao što vidite, imamo nekoliko iskusnih igrača na koje ćemo se sigurno oslanjati mnogo u toku ove sezone. A ostatak što je neophodno za vas, veoma važno. Naravno, kako ne. Imamo mnogo poverenja u njih i nadamo se, i naravno imaju oni poverenja u nas, kao i trener, tako da ništa, očekujemo veoma, veoma borbenu sezonu. Naravno, znate da je prvo kolo u Čačku, protiv Čačka da je 4, čuli ste da je ekipa veoma iskusna, čuli smo i mi, ali idemo naravno s namerom da pobedimo utakmicu i potpuno smo optimistični po tom pitanju. Verujemo u sebe, nadamo se da ćete verovati i vi, da ćete navijati iz Pirota, da ćemo sačekati u veoma dobrom raspoloženju i tu prvu domaću utakmicu na domaćem terenu. Mi se jako radujemo da igramo pred ovom publikom, znam ja. Zbog toga sam se radovao i kad sam čuo da dolazimo ovde, zato što sam čuo da je grad veoma posvećen ovoj ekipi, da ima jako mnogo, ima mnogo ljubavi prema košarci ovde, i to je jako važno. Ja sam iz Novog Sada, konkretno koji je grad u kom se košarka pomalo, iako ima i košarkaških ekipa dobrih tamo, ali generalna publika neka ne postoji u nekom košarkaškom smislu. I temperament je drugačiji. Kako ne, sve je to velika razlika, sever-jug. Ali eto, ja sam prošle godine sam proveo u Nišu, tako da pomalo znam i to tom vašem južnjačkom temperamentu. Tako da se jako se radujem kako će gledati sezona. Mi smo veoma mlada ekipa i mislimo da, ali smo veoma talentovani, naravno, veoma smo jako radili ovih poslednjih meseci i po dana i više, naravno, svi smo radili preko leta, tako da se nadamo veoma, veoma uspešnoj sezoni, nadamo se da ćemo obezbediti. Ti si iz Ravnice, ovde je, ipak, dobro, Prijatska Kotlina je okej, ali ipak, eno je Stara planina iznad nas. Kako se osjećaš ovde, Pirot? Ja se osjećam veoma prijatno i leto smo mi sa Jadranom i sa Nikolom radili dugo vremena u Pirotu. Meni je Pirot stvarno... Sećam se, jedno sam vas video. Tako je, radili smo ovde i veoma smo dobro leto imali. Bio sam malo gori na Staroj planini, obišao sam, ja sam veliki zaljubljenik u prirodu i jako me raduje to što sam ovde i to što sam okružen jako lepim mestima. Bili smo na Tupavici, na vodopadima, na Zavojskom jezeru. Sve znaš? Sve znam, sve sam obišao. Pirot najbolje znam. Pirot sam gotovo ceo upoznao, znam dosta ljudi, ljudi su jako prijatni, jako otvoreni. Naravno, to je taj južnjački mentalitet gde su ljudi jako vatreni, jako društveni. Tako da, stvarno se osjećam fenomenalno u ovom gradu, jako mi je drago što imate. Dobro, o devojkama neću te pitam ništa. To nemojte, ništa da pitate. Ima vremena, polako. Da. Dobro, putujete u Čačak, oni su, sad mi je rekao i Jadran, da su jaka ekipa, da su se pojačali, da imaju velike ambicije, ali čeraćemo se, baš tako. Oni su veoma, veoma iskusna ekipa, što samo znači da moramo da igramo čvrsto. Moramo da uđemo u utakmicu od samog početka sa jakom odbranom. Ukoliko osete mekano, stvarno će biti loše po nas. Tako da ne smemo da dozvolimo da nas vataju na iskustvo, da nas guraju, da nas tuku.
o sudijama niko nikad neće pričati i to se zna. Naravno, Čačak je takođe jedan košarkaški grad gde je uvek teško igrati u gostima, čak i u Borcu, i protiv Borca i protiv Železničara, nije bitno koja je ekipa. Ali, naravno, prvo kolo je, niko ništa, niko nikog ne poznaje, stvarno, mnogo iznenađenja može da se desi i mi na to računamo. Idemo da iznenadimo, idemo da pobedimo. Bravo. Tako da, to je taj mentalitet koji ćemo morati zadržati do sutra po četiri. Nikola, dobrodošao u Pirot sa zakašnjenjem. Hvala vam. Lepo je razgovarati s tobom, nadam se da ćemo imati priliku da ovaj tvoj osmeh dugo traje. Važi, hvala vam. Samo napred. Ćao.